Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, danas ćemo da budemo vredni, odnosno ja ću da budem vredno, bar da pokušam, i da napravimo nešto što moje ukućani zovu šareni zrk. Vrlo zanimljiv recept, dizano testo u pitanju, vidjet ćete kroz pripremu, mnogo jednostavno, ništa komplikovano, a jako izdašno i meko. Mleko, jaja, odnosno celo jaje i belance, šećer, kvasac. Jedno žumance smo ostavili za premazivanje. Ovo ćemo malo ovako da sjedinimo. Ne treba to mnogo, ne znam koliko, ali eto čisto da promutimo malo zajedno. Kad promutimo, dodat ćemo u to brašno. Naravno, soli. I kad već bude pred kraj mešanja, dodat ćemo i malo margarina. Kad umesimo, testo ćemo podeliti na pola. U pola ćemo dodati malo kakaa, a polovinu ćemo ostaviti onako svetlo. Evo ga društvo. Dakle, imali smo mešanje testa. Polovinu testa smo ostavili u svetloj nijansi, polovinu smo obojili sa kakao. Ja sam oblikovala ovako loptice i pustila sam na trenutak da malo stanu. I sad sve što je preostalo, od svake loptice, po naosob, ćemo napraviti ovako jedan podugačak valjušak. Ovako, jednu štraptu što bi se reklo. Vrlo lako to ide, čas posla, to sve bude gotovo ništa, to nije ni teško ni komplikovano. Pa ćemo to isto da uradimo i od bele. Ovdje dolaze u obzir naravno sve boje, znači možete uzmete i boje za kolače i obojite testo, ne mora to bude belo i bravo. Možete uzmete recimo žutu i crvenu, eto, i napravite dve boje. Imamo sad dve trake u dve boje, sastavimo ih na vrhu i sve što je preostalo je da ih naprosto umotamo u rolnicu. Evo, ja sad ne znam koliko kamera može da uhvati, najlakše je ovako. Evo, ja mislim da ovo najlakše izista i ono se samo mota. Izvinjavam se ako se kamera zatresla, evo. Dobijete jedan šareni šlep i sve što je preostalo kad to uradimo, ja se trudim da ga baš urolam, da vidite da to bude baš šareno, i kad je urolate tako, onda ćemo upakujemo ovako u jedan kružić. I ovaj kraj koji vam je ostao stavite ispod da se ne bi raspalo. Poslagat ćemo u pleh. Ja imam 13 loptica sam dobila. Poslagat ćemo, možda mi ovaj veliki, nekako mi najlakše u njemu. I kad sve poslažemo, onda ćemo uzeti ono žumance koje nam je preostalo i bukvalno dve supene kašike mlijeka. To ćemo sjedinimo pa ćemo i da premašemo. I evo ih društvo, upakovali smo ih sve i sad evo to ono premazivanje koje je ostalo, znači jaje sa malo mlijeka, odnosno pardon, žumance sa malo mlijeka, čisto da to žumance bude malo razmazivije, nema nekog posebnog razloga. Svaku ćemo ovu premazati, pustit ćemo da testo na kratko stane i ide u zagrejanu rernu na 180 stepeni nekih 20 minuta do pola sata. Primetili ste da je masa testa koje pravim 20 minuta do pola sata. Evo, to je sve. Dobit ćete fantastične zvrkove, pogaču zvrk, kako god je nazvali, verujte mi, i diše i miriše. Nemojte mi verujete na reč, napravite. Evo ga.
Križem, pustit ćemo sad na trenutak da stane, a onda će ići u zagrejanu rernu, pa ćemo da vidimo šta smo u stvari dobili. Evo je društvo. Nakon nekih 20 minuta, možda 25 u rerni, naša šarena zvrk pogača je gotova. Vidite i sami, još je ona vrela, ja ne bi da je čačkam, ali evo čisto radi samog snimka, evo pogledajte. I diše i miriše. Lepa, šarena, zanimljiva, a vidjeli ste sami, vrlo laka za napraviti. Ništa komplikovano i ništa teško. Ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novi video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Društvo, prijatno vam bilo i uživajte.